68-godišnju Biserku Trandafilović iz Knjaževca suprug nekoliko puta mesečno ispraća na 25 km dug put do njenog zavičajnog sela Papratna na Staroj planini. Iako ulazi u osmu deceniju života, ona taj put ne prelazi automobilom, već na svom biciklu. Leti dođem, zalijem cveće, otkosim travu, sedmem na biciklu i vraćam se. To je znači 50 km. Ćerke kažu i unuci da kupim motorče. A ja sad po stare dane sad ću da idem, trebam da polažem. Kao u priči o Crvenkapi, i Biserka je vozeći se kroz gustu šumu jednom prilikom imala bliski susret sa vukom. To je bilo krivina i ja se žurim, jer je bilo predveče. I kako ja izađem iz te krivine, on prelazi put. Ali on mene nije video, ja vidim samo rep na gore. E, sad šta da radim? Da se vratim ne mogu. I on sišao i pije vodu. I ja pored njega nagazim biciklu i kad stignem dole, gde je iznad gornje kamenice, onaj peč. I onda siđem neko daj bre, da vidim da li ima točkovi. Biserka kaže da joj odlazak u Papratnu predstavlja pravo zadovoljstvo, jer je u svom selu podno Stare planine u prirodnom okruženju našla lek za zdravstvene tegobe. Ovde kad dođem, kad pređem Baranicu, ja sam sasvim druga žena. Ma sasvim druga žena. Jer ovo je ovde rezervat zdravlja. Rezervat zdravlja. Ja po sebi vidim. Ja se ovde ne osjećam umorno uopšte. Zbog uspomene na svoje roditelje, Biserka ne dozvoljava da domaćinstvo propadne. Zbog toga godinama održava kuću, baštu i voćnjak koje je nasledila od oca. Želja mi je za to da tu izgleda kao da neko živi, jer moj otac je strašno voleo. Jer ova kuća, ja sam se rodila u ovu sobu ovde. To je moj otac napravio sve sam, sve. I prozori, i vrata. I sve, sve, sve. Niko njemu nije pomogao. Sve to samo radi i želja mi je za to. Komšije koje takođe u toku leta dolaze u selo i godinama poznaju Biserku, slažu se da je ona čudo od žene. Prvo, kondicija njena i u njenoj dobi se divimo svi. Da ona tolike kilometre godinama prolazi kroz, obavi svoje poslove, ujutro dođe i onda radi po ceo dan i vraća se biciklom nazad. Dok mi drugi sa autima i već nekako drugačije, ona bicikl ne odvaja se od njega. Velika ljubav prema zavičaju, prema rodnom mestu, je ta, daje snagu da ona to istraje u tome, a našla je takav način da ujedno malo stiče i kondiciju i održava svoju vitalnost. Mnoga sela na Staroj planini prethodnih decenija ostala su bez stanovnika. Najstariji se sa setom sećaju nekih lepih vremena kada je još bilo života u ovim vrletima. Sam ja došla, puno narod je bilo, svadba mi je bila 14. novembra. To je sala bila puna, ovaj dom dole. Da ne možeš da zamisliš koliko je. I granke, veselje, i dugo je to trajalo tako, ne znam baš koliko godin. E, posle svi odlaze. Pa to je bilo, znaš šta, lepota. A i granke, ovaj dom. To je na 29. na Novu godinu. Na ovo, to je zaista. Ja sam 46-47 godina u Knjaževcu. Ali mene duša boli dan danas ovde. Međutim, u Papratnu poslednjih nekoliko godina tokom leta dolaze one koji su selo odavno napustili. Oni se vraćaju i renoviraju stare i oronule kuće svojih predaka. Rođen sam na ovom brdu gore iznad. Ovo je moja kuća, eto, tu sam proveo svoje najranije detinjstvo. A onda posle, kao sećanje na moje detinjstvo i na moj boravak u selu, je tako se gradio jednu kućicu, eto. Meni je lepo, ja prvo volim prirodu, volim svoj zavičaj, slobodan sam, penzioner i zato sam i došao ovdje. Biserka zasigurno nije kao većina njenih vršnjaka. Sa lakoćom se poput deteta penje na drvo, a još lakše sa njega silazi. Ne deli poslove na muške i ženske i spremna je da se uhvati u koštac sa bilo kojim izazovom. Biserka nije profesionalni biciklista, ali za sebe ima kilometražu profesionalca. Jedino što joj nedostaje je moderni dvotočkaš koji bi joj olakšao put do voljenog sela. Papratna, Milena Lilić, Pink televizija.